Grad Šabac i njegovi građani će proslaviti 9. maj, dan pobjede nad fašizmom i dan Evrope. I to je pravi trenutak da se pitamo šta je to Evropa za nas. Mi verujemo da je Evropa sistem vrednosti koji omogućava svakom pojedincu i cijeloj zajednici da napreduje. Zahvaljujući svojoj odgovornoj politici, odnosu prema kulturnom nasleđu, kako materijalnom, tako i nematerijalnom, Grad Šabac je postao jedini grad u Srbiji koji je deo panevropske organizacije koji se zove Evropa Nostra, Evropa zajedničkih vrednosti. Sve članice Evrope Nostre učestvuju u Danu Evrope time što se u objektu koji pripada kulturnom nasleđu izvodi od himne. Mi kao deo Evropa Nostre, zahvaljujući horu muzičke škole, danas smo snimali Odu radosti koja će biti emitovana na svim kanalima organizacije Evrope Nostra i samim tim i na taj način i mi učestvujemo u proslavi Dana Evrope.